Dobar dan, danas ćemo vam pripremati paradajz čorbu koju svi u kući volimo, a posebno deca, zato što u ovu paradajz čorbu idu čikovi, debeli ili gliste, kako oni znaju da ih zovu, koje obožavaju. Najprije ćemo pristaviti paradajz da se kuva, odnosno čorbicu, a za to vreme ću pripremiti te čikove, odnosno umesit ću ih. Domaći paradajz. Cela litra. Što je gust, domaćice? Jeste. Dživđan Rabac vas pozdravlja. Supruga je danas mentor. Malo ću dodati i vode. Pola litre. I to će ići na kuvanje. U paradajz čorbu ću po ukusu dodati još, ako treba, malo soli. I pošto je ovo vojvođanska kuhinja, naravno i šećera, da to bude kiselo slatka čorba. Za pripremu čikova ili glista dečijih za paradajz čorbu potrebno nam je oštro brašno, 2 jajeta, malo soli i hladna voda. Čikovi treba da se umese, odnosno testo treba da se umesi da bude tvrdo, malo tvrđe, iz razloga da bi bilo lakše da se posle prave te glistice koje ćete vidjeti kako izgledaju. U jaja ćemo dodati malo soli, kašikicu i po, malo vode i oštro brašno. Neke domaćice to pripremaju mikserom. Ja nisam navikla tako. Sad dodajete brašno dok ne dobijete ujednačenu masu i kažem da je malo tvrđe testo. Lakše je posle raditi sa njim. Inače, u slučaju da nemate jaja u kući, ovo isto možete napraviti i bez jaja. Malo vode, soli i također oštro brašno. Samo onda treba umesiti možda još malo tvrđe. To je otprilike to. Evo koliko treba da bude tvrdo. I sada to testo delimo na odokativne delove, od kojih ćemo kasnije praviti valjkasti oblik, a taj valjkasti oblik ćemo pretvoriti u oblik čika. Otprilike koliko vremena treba da se skuva paradajz čorba, da provri, toliko vam treba i da napravite ove čikove. To je pripremljeno. Malo ćemo posuti brašnom, lakše se radi. I svaki taj deo u ruci istrljamo da dobijemo valjkast oblik. I to pravite po želji. Da li volite deblje da bude, tanje testo. Gliste su gotove, napravljene i sada krećem da pravim čikove.
Malo bi trebalo staviti brašna na prste da se ne bi lepilo i pravimo na sljedeći način. Glistu stiskamo kontra. Kontra okrećemo prste da bismo dobili taj krivudavi izgled. Potrebno je malo nabrašnjaviti povremeno prste da se testo ne bi lepilo. Što je tvrđe testo, ovo se lakše pravi. Paradajz čorba je taman provrila, dok su čikovi gotovi, napravljeni su i možemo ih ubaciti u čorbu. Lagano ćemo promešati. I kad ponovo provri, onda treba probati da li treba dodati malo soli i u našem slučaju i malo šećera. Čikovi su se podigli. Dodala sam još malo šećera, možda trećinu ili pola kašike, malo soli i mogu isključiti i ostaviti poklopljeno do serviranja.